Mi mislimo da je ideja večna, a ideja stari kao i priroda, ideja stari kao i čovek. I neke ideje iz prošlosti su neprimenljive na budućnost. Zašto? Zato što su odživele svoj vek, završile svoju priču i ne mogu da kao takve budu prenesene, da se obnovi kao ta ideja u čistom obliku kao i u prošlosti. Nego uvek mora da bude unapređena, modifikovana i tako. Koliko god da znamo da će društvo da nametne neki sistem vrednosti, mi znamo da je to samo neka prazna forma, a da suštinu tražimo na drugom mestu. Kada bi čovjek potpuno utonuo u meditaciju, religiju, filozofiju i tako dalje, kad bih pokušao danas da živi neki život nekog isposnika ili mistika i tako dalje, danas to ne bi bilo, barem ne bi bilo lako. A u svakom slučaju ne bi bilo korisno. Ne bi bilo korisno po moju porodicu, po društvo, po moju okolinu, jer to bi bilo skoro sebičan gest. Ranije on bio potreban zato što je samo tako moglo da se dođe do nekih ono kao duhovnih dubina, ali danas je to izgleda definitivno malo je preživljeno. Danas umetnik isto ne liče na tu sliku umetnika od ranije. Mora da živi na više nivoa svesti, mora da zna da uskladi i svoj odnos prema društvu, prema svojoj stvarnosti, prema svom okruženju, a i prema samom sebi. Ta slika stvarno ima neku dimenziju alhemijsku. I vidio sam da nijedan TV monitor, nijedna štampa digitalna ne može da ima tu moć, jednostavno, koju slika poseduje. U Italiji sam često doživljavao to da mi neki kolekcionari kažu, posle 5-6 godina, kažu, ja u stanu imam možda 60-ak slika, imam raznih dela i tako dalje. I neke slike jednostavno postanu nevidljive. Posle 2 godine znam gde su, ja samo prođem i kao u magli ih vidim. A tvoja slika se nikad ne ugasi, ja ne mogu da prođem pored tvoje slike da je ne vidim. O toj dinamici govorim. Mislim, ta dinamika je prejaka, to je statično neko dobro, jedan, kažem,
ekran ili monitor koji je uključen 24 sata i u direktnoj vezi sa podsvešću, sa nekim alternativnim svetom, sa nekim duhovnim svetom. Dok trajanje videa je limitirano na to emitovanje. Mora čovjek da nađe vreme, da ga reprodukuje, da sedne pred neki medij kao televizor ili audio uređaj i tako dalje, da posveti to neko vreme, a tog vremena je sve manje. Svaki taj kreativni napor i odricanje i otkidanje od neke lepote življenja. Mislim, sedeti samo ono kao 10 sati u ateljeu je stvarno negde za mnoge ono neki čin skoro tako samoubilački. Ili se otkine stvarno od ovih sokova, od ovih lepota stvarno življenja. Ali opet to je toliko prolazno da vidim da često u razgovoru jednostavno ljudi kaže blago tebi, ti bar imaš neki, kao daš neki smisao svojoj egzistenciji. Tako da pitanje je jako teško, mislim, nadati se ono kao da će stvarno neko da ostavi iza sebe dovoljno veliki trag, da to bude neki dobar uzor za neke druge. Otprilike mislim da je to negde cilj svega ovoga, jer izgleda svo naše delovanje se svodi na to da ipak na neki način pobedimo tu prolaznost. Izgleda to veliki, veliki problem. I ljudi koji se upuste u te neke materijalnije puteve, opet pred kraj života prave zaostavštine, građevine, pozorišta, muzeje, crkve, dižu. Jer, eto, izgleda da svi nosimo taj teret podjednako, te prolaznosti. Ja se sećam, u Italiji sam prisustvovao to kad je bio neki simpozijum o tom, tražili su odgovore na to šta je umetnost. Zašto pevanje Slavuja nije umetnost, zašto ovo drvo ili ova reka nije umetnost, zašto mnoge stvari koje su toliko lepe i savršene, zašto one nisu umetnost. Ili zašto rad jednog ludaka, ili recimo i deteta, ružna je reč ludaka, ali recimo zašto rad deteta nije umetnost. Zato što ne može uvek da se ponovi, zato što nije svesna radnja. Znači, umetnost mora da je svesna radnja sa namerom da se stvori umetničko delo. I to je ono oko čega se mnogi ne slažu, ali, eto, kažem vam, ono kao, uporedite dva Slavuja, jedan peva bolje, jedan lošije, ali niko neće reći ovaj Slavoj je veći umetnik, ili uopšte neće to pevanje prozvati umetnost. Ali umetnost je ipak ono svesna radnja, to uspeva posle kako kome, ono kao, i meni retko, a nekome nikako.